na tebi je zaključena petica. Hvala. Samo jedna u nizu svih Stefanovih petica u dnevniku. Ako njega pitate, omiljeni predmet mu je istorija, pa ne čudi što je iz tog predmeta na republičkom takmičenju osvojio prvo mesto ili, kako sam kaže, zlatnu medalju. Stefan Radu, jedini dečak u razredu i blažen među devojčicama, sledeće nedelje završava osnovnu školu. Ili da budem vojno lice, ili volio bih da budem profesor istorije, ili vidjet ćemo, tek zadano vidjet ćemo. Uglavnom da imam cilj, to je da upišem srednju školu i da završim srednju, pa kasnije fakultet. U školi ima veliku podršku nastavnika, tu je lako da bude najbolji. Njegova dve godine mlađa sestra Kasandra takođe je najbolja učenica u svom razredu. I dok ide kući iz škole, tamo ga čeka teška materijalna situacija. Trošna zemljana kuća, minimalno opremljena, bez kupatila, ali i ponosna majka Biljana. Najsrećnija sam majka na svetu, ne znam šta da vam kažem. Samo neka nastavi da ide tako i da uči i da ima svoj posao da drugi život da živi, ne da se muči kao ja. Dok je vredno učio za republičko takmičenje iz istorije, u kući nije bilo struje. Umeđu vremenu i uz pomoć humanih ljudi, dug za struju je izmiren. Snagu da još više uči, Stefanu daju mnogobrojne diplome u staroj vitrini. Iako priznaje da nije lako učiti u sobi u kojoj spava, trenutno sedmočlana porodica. Jeste malo teže, ali kad se nešto želi, mislim, ne gledam na to, znam da roditelji će mi pomogli koliko god mogu, da nisu oni krivi, mislim, jeste trebali završiti školu, zato ja želim da to promenim, da bude drugačije. Osnovna škola, ali i banatsko selo Konak, nadaleko su postali poznati po Stefanovim uspesima. Zbog toga ima nesebičnu pomoć direktorke, ali i celo kolektiva škole. Pomogli su porodici oko duga za struju, Stefanu nabavili knjige i laptop. Na ovome se ne završava jer je njegova budućnost u našim rukama. Trebamo obezbediti sve uslove da on nastavi školovanje. To je ono što je najbitnije. Stefanova uspešna karijera nije pod znakom pitanja, što se njega tiče. Ipak, porodica koja živi od socijalne pomoći i dečijeg dodatka ne može da